Odvalio, bole. Nisi valjda i ti odvalio. To je Toyota, ne ti biš i Bog te jebo, sve su ti. Daj, bola drugo. Sva mu japanska auta ne brela. Nije, ajde još jedno. Ninjica, džiđica. Kontali mi jednoga, da jednoga sad otjerali, kontali vratio se, znaš. Ajde, sad nije bila četce auto koji imaju. Kak si napisao? Svi nešto navlače se, ja sam se navukao na teretanu, nikako da se skine. Ne, ja govorim, ja govorim kako si ti to fino napisao. Karemo nikako da se skine, svi se nešto navlače, navukao se ja na teretanu. Sve nekako se skine, ali ne mogu. Gdje šeto malo, ja. Vjerujem, drago mi bi, kada sam čuo, umrla baba, konto da nije ona, odmah sam pomislio na nju, kada sam čuo da je onaj, da je od punca, tamo onaj, odmah mi drago. Jasmine, sam mislio da ja sad da zovne Markiću, je li Čata? Čata? Nije bolo, nije. Nađi Japan skauta, neko ne mogu nadoći. Novi je bolo. Čata? Čata? Mazda. E, Mazdu, sani trebao voliti voditi Mazdu. Mazda, znaš koliko je priletilo to? Koliko igrice? I on je najviše prošlo. Šta će pajde s dilovima? Ne znam. Odglavit ćemo ga financijski. Čata, sad misliš da ti Marčić od sad donese ovcu? Bilo si jebo da ti Marčić od donese ovcu? Ko zna šta je bilo? Može na milionari. Ivako je ovdje baci nas tu. Sad računa. Ja sve već lege ne zna da si je rođen dan, da smo obaraju. Ko da veze punka ima. Ja, pa isti si gošao. A ne voli džujn za par, ne voli ništa. Ali je ljudina čatra, jel? Ko će tako izaći? Pravi smo ljubo. Možeš dobiješ, normalno. Možeš ona isti čita kada... Ne bi njemu to bio čata problem. Ne znam, može li sadržaj poruka, ali može vremenski. Može i to ako... Maza. Ti kaj robiš to, ne znaš ti je to na otvoru. To je poruka, je.